Iako nam je generalno život pozorište i sami smišljamo, režija, izađite mi iz uveta, ja ću vas zamoliti da mogu da čujem sopstvene misli, hvala. Htedoh reći, evo i ovo je deo pozorišta, je li tako? Fantastičan i duhovit prikaz za savremenog života i uticaja medija na našu kulturu i ponašanje, začinjen zdravim humorom kroz susretirne glumice, prvakinje pozorišnje, njene koleginice, estradne pevačice i u društvu nezaobilaznog Pere. Govorimo o predstavi Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, Kult, 23. novembar, 20 časova. Sanja Pešić ovoga jutra je naša gošća. Sanja, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, pa hvala. I nekako smo se uželeli da ne moramo baš sami uvek da pravimo neka scena, da odemo malo, da odmorimo mozak, da uživamo u pozorištu. Čini nam se da ove protekle dve godine smo se uželeli više nego ikada upravo i takve vrste okupljenja, i takve vrste edukacije i razonode. I evo, možemo konačno da najavimo, dakle, sutra u 20 časova teatar Kult, Urnebesna komedija. Da li nam je danas komedija potrebna više nego ikada? Pa upravo to. Svi smo, i zbog ove situacije, naravno, svi smo u nekim stegama, svi smo nešto zatvoreni u kući, svi smo u nekom strahu. Tako da je sjajno, u stvari, što ljudi mogu da dođu. Upravo Vanja Bulić je napisao zaista sjajan tekst. Izuzetan tekst, izuzetno duhovi tekst. Ne samo što je komedija, što zaista sat i 15 minuta smeha non-stop, nego je i poučna predstava. Ideja zapravo i svake predstave da odemo sa nekim pitanjem ili da se zapitamo, zamislimo. Upravo tako. Na kakve nas dileme stavljate? Šta je ono što čemu razmišljamo kada izađemo posle pogledane predstave? Pa pazite ovako, jedna estradna umetnica, to je Bambi Nacionale, koja je negde tamo južna pruga, malo zavrće kad priča, normalno, s obzirom odakle, kako se govori na tom govornom području, i jedna vrhunska prvakinja pozorišta nalaze se u jednom ministarstvu. I došli su po nacionalnu penziju. A sad, da li će dobiti nacionalnu penziju prvakinja pozorišta, koja je nacionalna penzija neophodna da bi imala od čega da živi, ili će dobiti estradna umetnica koja peva kako peva, peva po sahranama uglavnom. Jel mi tu sad postavljamo pitanje da li je naše društvo izjednačilo jedno i drugo? Na kraju su njih dve u stvari najbolje prijateljice. To je neka poenta da je jedno i drugo isto, kako god okreneš. Ali ima zaista lepih momenata, ima čak i tužnih momenata, gde nam je ono, stane nam knedla, smejemo se. I mi volimo jako da igramo tu predstavu. Kako je funkcionisalo, kao što sam već i rekla, ove protekle dve godine? Da je premijera bila pre tri godine, je li tako? I mi smo i najavljivali tu predstavu. Činjenica se da je i Vanja bio tu kada smo o tome govorili. Međutim, usledilo je nešto što niko nije mogao ni da pretpostavi. Pandemija, shodno tome, bilo je mnogo manje igranja nego što bi bilo da nije ovakva situacija bila. I vi ste se uželjeli kao glumci, a opet s druge strane, da. Kako ste uopšte igrali za ove dve godine? Pa igrali smo, ali znate kako, to budu mere pa ne budu mere, pa onda je svako... I ljudi su u strahu i ne žele baš ni da dođu. Svako drugo, treće sedište. Mi smo imali sreću da smo bili posećeni. Dosta smo se bazirali van Beograda. Imali smo, recimo, zaista celu Srbiju smo prošli, što je sjajno. Ali sve u svemu nije to kao što inače biva. Ja se muzikom bavim, recimo te svirke, nastupi, gostovanja. Kada nevezano od pozorišta nastupaš kao pevač, toga više nema kao što je nekad bilo. Ljudi su u strahu i tu nema priče. Sanja, kakvi će se komadi pisati nakon ovog iskustva koje smo imali sa koronavirusom? Mnogi su rekli da već vidimo i različite teme, i filmske, i serijske. I ovo je zaista zapravo obeležilo jedan ozbiljan period svačijeg života. Nikad duže nije trajalo u ovoj meri, na ovaj način presije, straha, nesigurnosti, zabrinutosti. Da li upravo zbog toga nam treba više smeha ili nam treba neki sad malo ozbiljnije teme da se pozabavimo sobom? Ne, više nam smeha treba, ali neverovatno nešto. Ja sam leto svake godine idem na Mali Lošinj u Hrvatsku, imam jako dobru prijateljicu tamo.
I ona uvek kaže, mi u Hrvatskoj, ajme meni, mi samo gledamo šta vi radite u Beogradu tamo. Kad su se šetali kućni ljubimci, ljudi su šetali plišane mede. Tako da ja mislim da će nam više će se zaista komedije pisati i ljudi će nekako više biti fokusirani na to, jer mi smo zaista narod koji u svakoj situaciji nađe nešto duhovito i uvek smisli neku novu varijantu kako da od jednostavno nečega što je onako malo ozbiljno i strašno napravi prosto neko opšte narodno veselje. I kažu da je to taj ventil i da u suprotnom ne bi bilo dobro. Bez obzira na sve okolnosti i na sve mere, kažu da kultura i umetnost nikada ne može zamreti. Iako su mnogi bili u strahu da to je nevezano sa pandemijom, da se to dešava, koji je vaš stav vezano za to? Pa da vam kažem, bez obzira, premijere se rade, pozorišne predstave se rade, znači sve u svemu, sve teče lagano, polako, nije to kao što je bilo, ali mogu da vam kažem da se sve negde i tom vakcinacijom uopšte i čitavom tom pričom, vođenjem računa, naravno, poštuju se mere, mislim, ko je pametan, poštovaće, naravno, ko nije neće, ali sve se to negde vraća u neku normalu. Ono što je bitno, recimo, da kažemo da je i 22. decembra predstava, ja rekao da iskoristim... E, to je važno, da, na obavezno, dakle, 23. novembar, to dođe sutra. Tako je, to je sutra uveče. Teatar Kult, 20 časova. Tako je. I 22. decembra, to je znači u ova dva meseca, posle dobijamo raspored, pa verovatno će biti ono januar, februar, neki datum. Igra Aleksandra Anđelković. To sam žela pitam sastave ekipe. Aleksandra Anđelković, koja je inače prvakinja žena pozorište Duško Radović, sjajna glumica i divna jedna saradnja zaista. I u stvari tog pisara čuvenog, koji pravi zabunu u čitavoj toj priči, igra Goran Balančević. Tako da je to Trio Fantastikus i zaista, mislim, lepo ćete se provesti. Zagarantovan smeh. Tako je, tako je. To je važno, vratiti osmeh na lice. Imam neke muzičke želje, ne znam da li ste raspoloženi. Kako da ne, naravno. Da, evo kažu mi iz režije, zamoli Sanju, molim, tako može. Može, naravno. Magla. Magla, uvek. Uvek. Volela bih da, evo, i pesmom, dakle, pozorište smo najavili, sad ćemo pesmom da odjavimo emisiju. Vama se zahvaljujem što ste i ovoga jutra bili deo našeg svakojutarnjeg teatra. Vidimo se sutra u isto vreme na isto mestu, večeras Ćirilica, a sada za odjavu Sanja Pešić i Magla. Može uživo? Može. Evo, slušamo. Ajmo onda ovako. Tvoje tijelo osipa se poput pjeska sad. Tvoje lice nestaje u zraku kao dim. Umorna sam, skrhala me za ljubavlju tvojom duga glad. Ti si s druge strane rijeke, polako već se mirim s tim. Sad bi trebali svi kao... Hvala, Sanja, najlepše. Ništa, to vam posla. Hvala, vidimo se sutra, 23. novembar, 20 časova, Teatar Kult i 22. decembar, isto. Samo smeh i ništa drugo. I budite happy. Happy, tu smo. Prijetno.